Evo ovdje danas u Donjim Banjanima kod domaćina Slobodana Petrića, prelepom selu Ljiške opštine u srcu Srbije. Veoma sam ponosan što smo, ne zato što smo uradili kilometar i 30 metara lepog lokalnog puta, već što smo pokazali i što su ovi ljudi dokazali da država postoji zbog njih i da je naš posao da ispunimo njihove zahteve, da ih čujemo, da ih slušamo i da kad god možemo i koliko god možemo učinimo svom narodu i svojim građanima. Važno je zato što u ovim selima ima malo dece, ali još ima dece i ako hoćemo da ih sačuvamo, da ostanu, oni neće ostati bez dobrih puteva. Još da nam Slobodan ovo, dogovorili smo se sada mogući jer nije dao poslednjih 200 metara kanale da iskopamo. Pa smo sad videli da, je voda i kiša koja je padala već oštetila put ili ne bi dugo vremena prošlo pa bi ga oštetila. Dakle, pa ćemo iskopati kanale i to će biti u redu. Biće još 60 miliona dinara koje će Putevi Srbije da ulože u Ljišku opštinu. Ali ono što je takođe važno, to je da vama kažem da ćemo danas da krenemo u popravke puta kod Baljevca, dakle, koji spaja ovamo Obrenovac i Ibarskom magistralom i na putu Grocka Smederevo imamo stravično oštećenja regionalnog puta i verujem da ćemo to u narednim danima sve uspeti da rešimo. Ali ovo je važna stvar i videli ste sve ljudi iz sela, bukvalno svi ljudi koji žive u selu su nas sačekali, oni su presrećni i zadovoljni. Ja sam zahvalan Slobodanu što i meni i Zorani i Drobnjaku i svim ljudima omogućio da dođemo da vidimo kako se danas ovdje u okolini Ljiga živi i šta je to što još možemo da uradimo i šta je to što još možemo da napravimo. Ali zaista hvala domaćinima, hvala svima. Ono što moja najveća briga jeste, jer ja znam probleme države Srbije, možda bolje od svih ostalih. Naš najveći problem, i dobili smo sad kompletnu analizu za 2017. jeste malo dece i to nema veze sa tim koliko smo produžili život i koliko je duži život. Nas samo spasava više dece u budućnosti, jer za to ne budemo spremni. I ove mere i sa roditeljskim dodatkom i možemo i da udvostručimo taj novac. Ja se plašim se da neće biti dovoljno, prosto nešto u našoj svesti. I danas se živi mnogo bolje nego što se živjelo pre 40 i 50 godina. Nešto drugo mi kod sebe moramo da promenimo da bismo razumeli da sve za šta se borimo prosto neće postojati, neće imati ko ni da nasledi, niti će imati ko da sačuva. I ne interesuje me šta će ko da mi prebacuje iz raznih feminističkih ili ovakvih ili onakvih organizacija. Prosto to je jedan od najvećih i rekao bih najtežih problema sa kojima se Srbija danas suočava. Slobodane, hoćete vi, pa onda da ja možda odgovorim na neko pitanje. Pa dobro, da kažem ja pa reći, da se zahvalim predsjedniku i svima oko predsjednika koji su pomogli na ovoj investiciji koja je učinjena. Ovo je nešto za nas mnogo, mnogo važno. To nam je glavni deo života. Kad imamo put da iziđemo putom i da dođemo putom, to nam je neka pomoć koja je neizmjenljiva. Prema tome, hvala puno, čiča iz tunela, ostvari se njemu posljednja želja. Prema tome, verujte mi, govorim sad ovo javno, sve želje koje sam u životu imao, sve sam ispunio. Ostala mi je bila ova i verujte mi, 10 godina budim se u 12 sati noću i planiram kako mogu da ovu želju ispunim, jer nemoguće je lako. Nemam nikog lopova blizu, nemam političara, nemam biznismena, nemam nikog u inostranstvu. A posebno biznismena. Pa slušaj, sve bi mi odgovaralo koliko toliko da pomogne i mi bi učinili puno šta, ali dostvarim ovo. To bi je bila, ljudi, verujte, želja, zadnja želja u životu. Zadnja. Toliko, vi ne možda me shvatite koliko sam bio zagran, ja sam uložio tu, nije samo ja, još jedan deo ljudi, uložili smo tu život
deo života u ovaj put. Jel vidite kad udari vaka kiša i vidli ste jutro, sve sane se dole. Mi sutredan moramo lopate, ušake i da vraćamo. Pa je problem što ne iziđemo svi. Samo iziđe jedan deo, drugi deo neće. I tu dolazi do zamerke. Znate vi, to nije to samo ovdje, kod nas to je svude. Zato vam kažem, ovo je jedno blagostanje, ne samo za mene, za ove ljude, ja sam više sretan, što su ovi mladi ljudi, verujte ovdje, nema ih sad oko mene, imali su 2-3 čovjeka ovdje mlada, 20 godina. Oni su sve vrzine isekli i pojedinim ljudima koji nisu teli da iziđu, da oseku, kaže, znaš šta, ne možem ja da sečem drveće, a toga je bilo mnogo, ne možem da vam objasnim kako je to bilo. Oni su to, dečaci, ovi mladi, nadali se da će ovo biti sve ovako, sve su isekli i potovarili na traktore i oterali svakom vlasniku do petkuće tima koji nisu teli ovo da seku. Prema tome, zalagali su se dečaci, to je Dušan Kostić i Dušan Pavlović, ja im nikad ne mogu zaboraviti koliko su oni pomogli u ovome. Fizički, a da ne kažem ovako sve drugo što je trebalo. Prema tome, zahvalani smo svi do neba, prvo predsjedniku, pa i ostalima sve. I ništa ovo možda ne bi bilo da svi oni pomalo nisu učestvovali. Mihajlovića je, ja sam kod nje bio u tunelu, ovako kao do predsjednika. I ona mi je, rekao sam joj što sam došao. Rekla viče na predsjednika. Tačno, tačno, točno zoli ga. Nemoj na mene, nego na njega. I rekli su mi da te ne hvalim mnogo. Znam. Nego da kudim. Rekli su mi, ja ti govorim iskreno, nema tu šta. Znam šta bi drugo Zorana rekla. Pa da, apsolutno, apsolutno. Tako da, znaš šta, imao sam poverenja u sve ovo zbog toga, samo što sam pratio situaciju koja je bila na Kosovu, kad je on bio na Kosovu, non stop sam pratio sve dok je bio tamo, ispunio je sve one, verujte mi sad. Ja sam bio presretan kao i sada, što je onim ljudima ispunio, to je beda tamo. Mi smo ovdje mnogo dobro kako oni ljudi tamo žive i ja sam gledao ono sve, kad je rekao onom dečku u onoj šajkači, obeću mu traktor i još ne znam šta, i onoj ženi što ima 4-5 dece, ja sam bio presretan. Da mi je uzo penziju koja je socijalna, bio bi presretan samo da se da onim ljudima da se pomogne. A sad stiže veća penzija nego ikad i to od novembra. Ma slušaj, slušajte, nije bitno penzija kolika je, koliko smo uplaćivali, to koji dobivamo. Ali nije bitno kad penzija postaje veća. A kad je manja, onda je strašno. Znaš šta, šta ja mogu da se, predsjedniče, izvini, ali šta ja da se radujem penziji kad ja imam 11.000, na to možda mi dođe još 1.000, pa poljoprivredna sigurno. I šta ja da se radujem, onaj može da se raduje što ima 100.000. Kaže da nije bitno koliko, nego da je samo duga. Pa dobro, dobro, to je u redu. Sa pitanjem kad će ovi poziv da pošalju. To sad zavid o njih. Kad će oni da pošalju poziv. Ja se nadam. Ja se nadam. Molim? Pa šta, zar je to skupo? Pošto bi ti kupio šljive? Pošto bi kupio? A Drobnjak bi jeftiniju rakiju. Pa bizno, pa normalno. Drobnjak. Ali on je pravi slobodan biznismen. A to stvarno... Znaš šta, da ti, predsjedniče, ne znam, smijem li da kažem? Jeste Drobnjaku prodali? Smijem li da kažem? Prodali ili ste mu poklonili šljivu? Jeste mu prodali ovu šljivu ili... Da vam kažem iskreno, vi ste pomogli nas do neba. To vam neću, ne ja neću, ja ću brzo zaboraviti odoja. Ovi mlađa pokolenja sva će, dok su živi, ovo pamtiti osjeća. Ali ja sam se njemu požalio nešto jednostavnije nego vama. Znaš šta rekao? On viče lepo ovdje mnogo. Ja sam rekao kad se dimo pod vinjakom. Ali treba napraviti ovo da bude lepo. Znaš koliko se me znoja prosao da bude ovo lepo? Ja imam jedan problem veliki. Rekao, ne može niko da me pomogne u ovoj zemlji sem ti, kam Drobnjaku. Kaže, teti Vučića. Pa ne može Vučić. Vučić što je mogao, on je mene pomogao. On tu ne može za dlaku da me pomogao. Šta je u pitanju? Ja sam zavio da vam kažem iskreno 5 minuta. Kaže, slušaj me, ne odbiješ do sada. Kaži šta je u pitanju. Treba li para ja ti dam? Ne treba. Rekao, slušaj, ja imam 2000 kila rake u podrumu. Kilo ne mogu da prodam nide, a dinara nemam u džepu. Koliko je kupio? Pomozi me. Koliko je kupio? Svaka mu čas. Koliko je kupio? Pomogao je me. Ja ću to da razlažem dok sam živ sad. E, 200 kila je kupio. Vesenče, 200 kila rakije. E, i on odredio cenu. I to cena ja zadovoljen odjednom. Bez problema. Odjednom. Nismo se godili, nimalo. Pošto sam i ja, Drobnjak, dobro se to uradio, ali je, pošto sam i ja probao rakiju, rakija jeste dobro. Izvini, predsjedniče, treće mjesto u Srbiji ja sam osvojio u Trepči sa njom. Treće mjesto u Srbiji, nije to baš mala šala. Čovjek sa fakulteta koji 40 godina bio na fakultetu, on je to tamo. Rakija je dobra i Drobnjak ume da izabere rakiju.
Ja nisam naročito stručan. Ma nije samo rakiju, znao sve da izabere. Znao sve da izabere. Šta sam ja video sve, šta je on izabrao, ja mu skidam kapu, stvarno. E sad, ovde su sad kamere, pa bolje da to ne govorimo dalje oko nećemo dalje, nećemo. Ja možda sam još nešto izostavio, ali glavnom, znaš šta, hvala vam svima do neba, ljudi. Niste mene samo učinili ovde. Ja se ne osjećam dobro ako sam samo ja sretan za ovo, nego sam sretan što se ova okolina koji idu ovim putom, što su oni ljudi presretni. Na to idu sad i... Stvarno je velika stvar ovo za nas, i seljake. I dole u Diće i gore... Da. Kozelj Ivanovac. Pa ima, da vam kažem, ima ovde blizu mene imaju dve porodice po 9 članova. Da vam kažem, to nećete lako naći, nide blizu 9 članova da imam u kući. Većinom je dvoje, u vrh glave troje i to je tako, i to je tako. Eto, ali ima i takvih. Mada je to, zaposleni su, svi idu ljudi, rade. Ne vredi da vam kažem, na poljoprivredi sve ovo lepo, ali imamo ove neprilike i izvasione i svega. Evo vidite, sad će 50% nam ovde pšenica sade koja nije požnjevena. Preterao je odmah. Nisam preterao, izvini. Pogledajte, nisam, dobro, preterao je. Nisam ni malo preterao. Preterao je, neće pšenica biti loša ove godine. Preterao je, nije ni 20%, ali... Više. Ali ga izvini, razumem, ne, ali ga razumem presenče. Kad oda. Ne razumeš ti u to mnogo kao ja. Dobro, ja sam, dobro. 70 pogledajte vi dobro, radi. Ja se ne razumem, ali nisam ćorav. Pogledajte, kukuruz pustio metlicu. Puni zrno, kukuruz perfektan, tri puta bolji nego prošle godine, pšenica nije loša, dobro bi bilo da nije bilo ovoliko vode, ovoliko kiše za pšenicu, ali nije tako loše stanje i sigurno da neće biti 50%. Ma koliko da se ja ne razumem, ovog puta sam ja u pravu. Ali i to, evo ljudi, to ja znaju odavde, nije da to. Ste u pravu. Dobro, evo nek nisam ja. Ti imaš pravo ja. Ti da kažeš. Ovo su ti seljaci tapšali. Nisu se dače, ovo su tvoji. Čeče, koji moj? Ovo moj. Ovo moj. A to ti je sestra. E, tvoja sestra je moja. U pravu si da je tvoja sestra moja. Hvala vam, majko. A jeste, slušaj, ona je svud išla, ja sam je grdio. Svud je išla kad je bilo za glasanje. Neke tvoja sestra moja. Mada u ovim godinama nije ona za putovanje toliko, ali svud je sestra zna, sestra zna sve. Majko, dobro, hvala vam dobro, mnogo. Dobro. Petrić, ovo je prilika da kažete ako imate još jednu želju umeđu vremenu. Znaš šta, da vam kažem, nemam više želja, moram da budem iskren. Nisam ja toliko nezajažljiv da mi trebaju avioni, kamioni i šta ja znam. Ovo... Imali ste želju u vezi poklanjanja... Da vam kažem, imam još jednu, moram javno da kažem. Tebe se zahvaljujem što si rekao. Predsjednik je učinio mene što ne možem ja da mu se zahvalim, niti mogu. Šta? Ja imam sada i ja nešto sa moje strane da njemu učinim i da poklonim. E sad kako će on to shvatiti, da li za poklon ili za problem neki, to je njegovo. Posjedujem jednu njivu kraj magistrale, ovde u Dićima dole, gde se skreće za Lalince. Ona je negde 4 sari. Sa dve strane je put. S jedne magistrala, drugi put za Bojkovce i za Lalince. Evo što treba da uradimo. Izvini, ne, izvini, samo moment. Vodu reka prolazi između puta i njive. Ima voda, struja i telefon. Sve ima u toj njivi. Tu njivu poklanjam predsjedniku dok je on na vlasti. Da nam dovede nekog investitora, da napravi tu neku fabričicu, bilo kakvu, ja neću u to dolazim, da zaposlimo jedno 20 ljudi iz ova dva sela. Ako postoji neka mogućnost, ja imam veću njivu, ja bi mu dao, ali ja imam toliko, ali ovo velika stvar. I put, dva puta sa dve strane, i voda, i telefon, i sve. Jel mogu da odgovorim? Ništa više. Evo da odgovorim. Ja ne mogu da primim takav poklon po našem zakonu i hvala na divnom i srdačnom. A nisam mislio vama lično, poklonu, nego malo, državi. Malo. Polako, i sa državom ćemo da vidimo. Ima država i drugi prostor, najmanje nam je problem u Ljigu prostor. Čuvaj to, imaš familije i čuvaj to za njih, posebno ako ima vodu i struju, 40 ari, potrebno je nešto više prostora za ozbiljnijeg investitora. U svakom slučaju, ja ću da gledam kao što sad dovodimo u Kraljevo, i u mnoga druga mesta u Čačak dovodimo, koji ti je blizu, tu ti je na, bit će na 35 km kad se završi autoput, dakle, tebi je taj deo puta završen u stvari, od Ljiga do Preljine. Dakle, kada se to završi, blizu je i Forwerk, blizu su druge nemačke i italijanske kompanije koje tamo dolaze, ali ćemo gledati da jednu kompaniju opredelimo i ovde za Ljig. I za to nije potrebno da daješ zemlju, zemlju čuvaj, i to daj nekome u svojoj porodici ko će da je obrađuje, ko će nešto da izgradi, ko će nešto da napravi. Ovo je ono što
mi možemo da uradimo. A kad smo kod poklona, ispričat ću vam kako je to nekada izgledalo, zato što smo mi Srbi nepravedni prema onima koji su bili najbolji među nama. Jedan od onih koji je naravno imao svojih grehova, ali jedan od onih koji je mnogo toga dobro učinio za ovu zemlju, a prokazan je posle Drugog svjetskog rata i do dana današnjeg, bio Milan Stojadinović. I on je otišao na veliki sajam, mislim u Minhen, ali nemojte me držati za reč, možda je bio Stuttgart, na poziv Ribbentropa kao predsjednik srpske vlade i odveli su da mu pokažu nove Mercedese, najnovije Mercedese. I rekao mu je Ribbentrop, ovo je vaša ekscelencijo, ovaj najnoviji Mercedes, ovo je poklon za vas, molim vas za vladu Srbije, ponesite, povezite sa sobom. On je rekao, ja po zakonima ne mogu da primim taj poklon i nažalost i to je veliki problem za mene. Onda je Ribbentrop rekao, pa dobro, onda vas to košta jednu Reichsmarku. Koliko je Stojadinović bio snalažljiv, a koliko mi ni vredan i marljiv rad i trud njegov nikada nismo uspjeli da cenimo, on je kao iz topa ispalio, ako je to tako, onda mi dajte dva Mercedesa za dve Reichsmarke. Naravno, to je bila šala i dobio je taj jedan Mercedes, ali nama to sad nije potrebno. Imamo u prvih šest mjeseci, da se i vama pohvalim, kao pravom srpskom domaćinu, posle velikih muka 2012., 13. i 14. ovo je treća godina za redom da imamo suficit u budžetu. Mi smo predvideli, dakle planirali da nam minus u prvih šest mjeseci bude, da se tako izrazim, 22,6 milijardi, a mi smo u plusu 31 milijardu. Dakle, bolji rezultat od planiranog je za 53,5 milijarde dinara, što je negde oko 470 miliona evra. Dakle, sav taj novac koji smo u plusu, ukoliko ima projekata, kao i stopa rasta koju postižemo, možemo da uzimamo novac i možemo da ulažemo u druge stvari. Zato je strašno važno da imamo što više projekata, da dolaze ljudi iz Ljiga, ne samo može li država da pomogne za nedostatak likvidnosti, kao što je to slučaj u 50 ili 60 opština u Srbiji, već da nam dolazite sa projektima kao što nam dolazi Novi Sad, kao što dolaze mnogi druge gradovi, a kojima ne moramo da dajemo finansijsku injekciju za održavanje tekuće likvidnosti. Dakle, stvari idu dobro, moći ćemo mnogo više da ulažemo, a ja sam vama veoma zahvalan što ste hteli nečeg svog i vrednog da se odreknete u korist svoje države. Nije potrebno, država ima svoj posao, zna svoj posao i to će da uradi. I molim vas da to sačuvate, nego kad završimo, ja ću na još pola čašice, ako Drobnjak može još dve da dobije. Eto, to je ono što mi molimo. Za njega pet je malo. Ja, Drobnjak, ti si. Koliki je Bog, evo, kao brdo. Komandante, sve u redu, samo Čeković ne vidio. Ja sam mislio... Koga ću, tebe? Ja sam... Ne. Dobro, ne. Ja sam mislio da sam ja ovako deblji i viši od Drobnjaka, ali izgleda je Drobnjak jedini važan. Ja malo više tijela. On je rođen za ovaj posao, ne vredi, rođen. A to kažu svi, da. Zato Drobnjak nama kaže, ne vredi, predsjedniče, ti si listopadni, a ja sam zimzeleni. A jeste, slušaj. A jeste, ja kažem jeste. Ja otkad znam za sebe, on je daš jednako tamo na onom mjestu gdje jeste. Jeste, pa ne može Bog da ga skine. Zajedno znači ćemo predsjedniče da budemo zimzeleni. Raži ćemo da bude ti vi zimzeleni. Ne. Da. Imate li još neko pitanje, može? Evo, Tanjuk, Suzana Peljto, predsjedniče, šta se dešava oko Kosova? Odakle je prezime Pento, ako smete? Peljto, bosansko. Odakle? Rude. Baš iz Rude? Da. Interesantno, nisam znao. Drago mi, izvinite. Nema problema. Šta se dešava oko Kosova i otkud ovaj talas napada i upozorenja? Pre svega mislim na izjavu Amfilohija i na otvoreno pismo Ristića Vladimiru Putinu. Pa ne znam šta bih vam rekao. Mi smo suviše ozbiljna i teška tema da bih o njoj kratko govorio, a da gnjavim ove domaćine ovde istorijom i svim problemima o kojima ponešto i bolje znaju nego ja, ne bi imalo smisla. Ali ono što želim da kažem, to je da ljudi u Srbiji treba da imaju poverenje u svoje rukovodstvo, u ljude koji danonoćno rade na tom pitanju. A kad kažem to da na nečemu radimo danonoćno, znači da nismo sasvim isključeni iz toga. A 2012. niko nas ni za što nije pitao. Samo se čekalo da stavimo potpis na potpunu nezavisnost koja je već data Kosovu. Dakle, nama danas svi drže pridike i predavanja, posebno oni koji su
itekako aktivno učestvovali u gubljenju Kosova, o tome kako ne treba da prihvatimo to što su oni već uradili. Kao da mi to prihvatamo pa se ne borimo. Dakle, pismo je poslao čovjek koji je postavio granicu između, mi to nazivamo danas administrativnom linijom, Albanci nazivaju granicom između Srbije i Kosova, na Brnjaku, u njegovoj opštini, u Zubinom potoku. Odatle je Slaviša Ristić. On i njegova vlast su postavili tu granicu. On i njegova vlast su postavili granicu na Jarinju. Sećate se, pa kad je narod to spaljivao, oni su ponovo podizali. Oni su postavili granicu između Srbije i Kosova. A danas meni govore, ej, pa to nama ne treba granica. Onda kažu, pa čak i ako bi se izborio Vučiću da skloniš tu granicu na Brnjaku i Jarinju, ne vredi nam ništa. Nećemo mi samo to. Mi bismo, ako može, Iskadar. Ili svakako nam dajte i Glogovac i Štimlji i Kačanik. Onda se pitate, čekajte ljudi, je li to realno? A zašto to radite? A zašto ovaj narod uvodite u nepotrebne i besmislene sukobe i zašto ovaj narod lažete i obmanjujete da nešto od toga možete da ostvarite? Pa vi ste nas dotle doveli, pa vi ste imali onu najgluplji predlog Međunarodnom sudu pravde kojim smo stavili i pečat i vosak na koverat kosovske nezavisnosti. Oni su to priznali, oni su to uradili. Ja se danas borim da dobijemo šta god možemo. I to se borimo tako snažno i tako jako da 6 godina oni to ne mogu da ostvare. I borit ćemo se i dalje da dobijemo šta god možemo za svoj narod i za svoju državu. Ne samo za svoj narod na Kosovu, već i za svoju državu Srbiju. Sve ono što su oni izgubili, da jedan metar možemo da dobijemo. Jedan metar da možemo da dobijemo, dobitak je. Pošto danas nemamo ništa. Ako vi možete da mi kažete šta je to što imamo, kažite mi, ljudi. Samo kažite, budite pošteni i predo mnom i pred svim ovim ljudima, a posebno budite pošteni pred sobom. Pa mi to recite. A šta je to što imamo? Govorite mi o vojnicima, o policajcima, kad smo to poimali? A šta ste to uradili 2008. kad su proglasili nezavisnost? Jedan je trčao u Rumuniju da olajava ovog drugog, premijer predsjednika i predsjednik premijera, što bi nešto da preduzmu po tom pitanju, ovaj očekuje da ga čuva američka ambasada, ovaj drugi očekuje da ga čuva neka druga ambasada i tako dalje. Onda ljudima smeta kada se uzdam u narod, kada kažem borit ću se i dobit ćemo nešto više nego što imamo danas i nego što smo imali juče. Ali i za to ću da pitam narod. Oni kaže, ej, ne, ne, ne valja da pitaš narod. Da sam rekao nećemo da pitamo narod, rekli bi autokrat i diktator sam odlučuje o svemu. Ko si ti da ti sam odlučuješ o svemu, je li tako? Kad kažem pitaću narod, oni kažu što da pitaš narod, što da se kriješ iza narod, šta ljudi hoćete od mene? Kažete mi ljudi šta hoćete od mene? Hoćete da vas pitam nešto, hoćete da vas ne pitam ništa. Šta god da radim, vi ćete uvijek da kažete nešto suprotno. Vidim da ne valja što smo otvorili Narodni muzej. Kaže, pa što si otvorio na Vidovdan? Danas to kaže Šolakova i Đilasova televizija. A kada otvorimo? Za 15 godina još da čekamo vas. Da dođete na vlast i još 45 da uradite Narodni muzej. Pa ponosan sam što smo uradili Narodni muzej. Ja sam to obećavao i na svakoj sednici vlade pitao i tražio. I kao predsjednik također. I Muzej savremene umetnosti. Ja posebno mislim da je Narodni muzej nešto što je od najvećeg značaja. Za celu zemlju, ne samo za Beograd. Kao i sve ove druge stvari o kojima govorimo. Vi mislite da neko ide u Brisel na izlet? Slušam komentare raznih ovih tajkuna koji bi da se vrate na vlast, biznismena, lopova i tako dalje. E, pa oni tamo idu dnevnice. Ja dnevnice ne uzimam 6 godina, ni jednu dnevnicu nisam uzeo. Nemojte da lažete. Ne polazite od sebe. Da sam samo dnevnicu uzimao, imao bih 30.000 evra više. Neću da štetim svoju državu jer ja tamo normalno jedem, uvek mi tamo donesu. I kad me tamo drže i kad me maltretiraju po tim sastancima, tamo nam donesu one kifle, sendviče, ima da se jede. Imam i sam da platim, vrlo, vrlo pristojnu platu da platim da jedem šta hoću. Ali je suština u tome, nemojte polaziti od sebe. Postoje ljudi koji se bore za ovu zemlju, postoje ljudi koji ovu zemlju vole više od svega. Nemojte od sebe da polazite. I to je nešto što oni ne mogu da razumeju. Ali ako mi neko kaže, da, da, divno je, to će sve da bude naše, a pri tome nemojte da odgovaram onima kojima bih mogao da odgovaram, da ih pitam, pa u redu je, u pravu ste. Nego kako to niste ni reč rekli kad je Crna Gora odlazila? Ni reč niste rekli. Pravili ste se da ne čujete i ne vidite. A nemojte da vam govorim šta sve znam, zašto su se mnogi pravili da ne čuju i ne vide. Pa kad pričate o starim srpskim državama ili o ne znam čemu, pa kako to, Travunija, Hum, Zeta, pa to ne postoji više.
Ali istorija je istorija. Znate, sadašnjost je sadašnjost, budućnost je budućnost. I pri tome sam ja jedini koji, za razliku od njih, kao što vidite, se nije odrekao Kosovo i Metohiji i borim se za naše interese na Kosovo i Metohiji. Samo ja znam, znate, šta je to što je objektivno, šta je to što je realno, šta je to što je ozbiljno i šta je to što je odgovorno. A ne to kako ćemo da ostanemo i bez ovo troje ili četvoro dece koje imamo ovde u Donjem Banjanima. I ne zato što ćemo da ih izgubimo u ratu, nego zato što će da nam pobegnu van zemlje, kao što nam svi mladi odlaze. Zato što ne vide perspektivu. Što da im obećavamo? Još sukoba. Da bismo živjeli u nebesima. Sukob je kad moraš. Sukob je kad si napadnut. A ne da ih planiraš. Ali šta god da bih rekao, znate, jedan dan mi kažu nisi zaštitio naroda, drugi dan kažu hoće da izazove sukob da bi tako opstao na vlasti. Što da nećete vi da me pobedite? Ste videli poslednje istraživanje od pre dan ili dva? Bolje da ne govorim, bolje da... Pa zato što su ljudi ozbiljni, ljudi su odgovorni, ljudi u Srbiji to mnogo bolje prepoznaju nego oni. Ste vi mogli da verujete nekada da će danasu da bude na naslovnoj strani njegovo preosveštenstvo mitropolitan Filohije i Marko Jakšić, glavne uzdanice? A kako to vidite zapravo, da su oni postali glavni mediji za te antievropske, ekstremne antievropske stavove i njihovih... Pošto ovde mene baš briga, nisu oni ovde bili antievropski, oni su ovde bili protiv vlade i protiv Vučića. Sve što je protiv mene, to je dobro. A makar to dolazilo od koga god hoćete. Dobar je Škezen Malići, dobar je Amfilohije Radović. I jedan drugom su dobri. I na istom mestu, u istim novinama. Sve je dobro. Samo ako je protiv mene. Ja nemam nikakav problem sa tim. To je demokratija i to govori da živimo u zdravom društvu. Samo da biste nekoga pobedili, da biste nečije poverenje dobili, morate da imate neku ideju. Morate da imate plan i program, a ne samo mržnju. I ne samo reči kojima ćete nekoga da uvredite. To što mene vređate, ja ni jednom uvredom i ni jednom teškom i lošom rečju neću da se obratim ni mitropolitu Amfilohiju, ni onima koji pišu pisma stranim državama, državnicima i državama, govoreći, ne pretimo mi to smrću, ne, nego zovemo na kruške i rakiju od šljive, dakle, kad pominjete ubistvo premijera, ali kako god, nikakav problem ni sa tim nemam, tako da niti sam fascinira njihovom hrabrošću, niti njihovom snagom, niti sam bilo čime uplašen. Savest mi je apsolutno čista, a najviše se smejem raznim budalama u Srbiji koje pričaju Vučić je nešto obećao kad je došao na vlast. Oni kažu da ti ljudi nisu normalni. Evo to vam sad kažem na ovakav način, ja mislim da to svaki lekar može da ustanovi. Kad bi to bilo tako, znate li koliko bi sreće bilo u Briselu, Vašingtonu i na nekim drugim mestima? A oni ne znaju šta da rade s Vučićem. I ne znaju kako će s Vučićem, od svih tih silnih obećanja. Ali, kako bih vam rekao, svako valjda svoju karmu nosi i svako nek radi u skladu sa svojom savešću. A samo da se nadovežem, vi kažete to za danas. Prosto logično pitanje je kako ti stavovi protiv države su bolji nego stavovi same države. To je u redu, to je demokratija. Nemam ništa protiv. I samo jedno još pitanje je kako vidite hajka koja je juče bila na društvenim mrežama protiv Dude Ivkovića i Radeta Mirića, ako se ne varam, posle vašeg jučerašnjeg sastanka, svako je pisao o tom. Da, ja probam da te ljude zaštitim, oni stvarno nemaju veze sa mnom političkim i drugačijim mislima, ali su ljudi došli da pitaju, da traže podršku za svoje sportsko društvo, za svoj radnički. Ceo razgovor se ticao radničkog. Mi smo samo i jedni i drugi pokazali da smo pristojni ljudi i da možemo da razgovaramo jedni s drugima. Ja sam predsednik Srbije i moj posao da to radim. A oni su pokazali da su pristojni ljudi, za razliku od nekih koji nemaju dovoljno pristojnosti i koji u stvari nikada ništa ne bi želeli ni da bude urađeno. To su ljudi kojima će da smeta gondola, to su ljudi kojima će da smeta prelepi Beograd na vodi, to su ljudi kojima će sve da smeta uvek. Kojima smeta povećanje penzija, kojima smeta povećanje plata, kojima smeta svaka fabrika koju otvorimo. Kojima smeta i ona fabrika koja nisu kablovi kao što su pričali, kao što smo recimo pre neki dan otvarali, CF recimo ili CTF kako god da se to čita. Dakle, mnogo takvih imate, ali ja razumem i Šolakovu i Đilasovu i Jeremićevu nervozu. Ne mogu da objasne odakle toliki novac, bar neki od njih, i odakle im stotine, desetine i stotine miliona evra i zašto prebacuju te pare. Zašto te ambasade nisu meni prebacivale te pare ili bilo kome od vas? Što vama ne daju 200.000 iz Katarske ambasade u Berlinu? I kao što vidite, mjesec dana svaki put postavljam isto pitanje, a odgovora nema. Ali to je,
kad kod nekog drugog tražite sve loše, a niste u stanju da odgovorite na najjednostavnije i na najprostije pitanje. Da se vratimo na ovo danas i da tako završimo. Što se Kosovo tiče, još mnogo ćemo imati da razgovaramo, još mnogo toga da pričamo sa narodom. I dijalog koji smo pokrenuli je apsolutno uspeo. Svi govore o tome. I znao sam da će tu ići od onih koji će da govore samo priznajte nezavisno Kosovo, ništa nemojte da tražite, jer to je realnost, do onih koji će da govore nemojte ništa od realnosti da gledate, jer mi treba da živimo samo u nebesima. Dakle, ali to je dobro. Pokazao se raspon drugačijih, različitih mišljenja u slobodnoj, demokratskoj, otvorenoj raspravi, ponekad i uz uvrede, što također nije problem. Kada neki drugi vređaju, bio bi problem da mi vređamo. Ali, kako bih vam rekao, ja mislim da ljudi, najveći broj ljudi u Srbiji su odgovorni, ozbiljni, racionalni, razmišljaju o budućnosti, ali razmišljaju i o Srbiji i o njenom opstanku. A što se tiče puteva, mi ćemo ulagati mnogo više. Ja sam danas prošao celu trasu puta, gledao sam gde su poplave, šta je to što možemo da uradimo, prošao sam i celu trasu puta do Ljiga, od Ljiga do Čačka je već završen autoput. Mi ćemo o tome da razgovaramo, ja verujem da će oni da ubrzaju sve i da ćemo pre novembra, pre kraja godine svakako da završimo ceo autoput od Obrenovca do Čačka. Ostaje nam naravno do kraja sledeće godine Surčin-Obrenovac i do preko Vojvođanske ulice Novi Beograd spojimo sa tim putem Obrenovac-Surčin i onda ćemo imati apsolutno i obilaznicom i onda ćemo imati u potpunosti izgrađen autoput i spojen Beograd sa Čačkom, a gradi se, kreće izgradnja Čačak-Požega, to je 31 km, a onda odatle će se račvati u dva dela, jedan prema Kotromanu, prema Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, a drugi prema jugu, Karilju, Ivanjici, Sjenici, odnosno Dugoj Poljani, ako se ne varam, tačno između Sjenice i Novog Pazara i dalje prema granici sa Crnom Gorom. Završit ćemo i, ja zato čestitam i Zorani, Babiću i Drobnjaku na obavljenom poslu, završit ćemo kompletan koridor 10 i istočni i južni krak pre kraja godine. To slušajte, ni Tito nije uspeo. Vi se meni smijete koliko hoćete, ja sam ponosan što mi jesmo i što mi hoćemo. Tako da. Putin dolazi 1. novembra. Da, dolazi predsjednik Putin 1. novembra. 100 godina od, mi ne slavimo primirje kao svi drugi, mi slavimo pobjedu u Prvom svjetskom ratu. Mnogo žrtava je Srbija dala, posebno ovaj kraj Srbije, centralna Srbija. Mnogo ljudi smo izgubili, po nekim računicama i 1.247.000 ljudi, ali neka je to i preterano. U svakom slučaju mnogo ljudi, što je kasnije generisalo i pad našeg stanovništva i pad u demografskoj politici sveukupno i mnogo drugih problema i frustracija donelo. Ali su ti junaci uspeli da odbrane slobodu Srbije i da pobede. Bili su napadnuti, nije tu bilo nikakvog drugog rešenja sem da stanemo u odbranu svoje rodne grude i ti ljudi zaslužuju poštovanje, ozbiljnije poštovanje, a uz prisustvo predsednika Ruske federacije imaćemo i nekih drugih gosti, verujem. Mi ćemo pokazati neke od stvari koje vojska Srbije do sada nije imala, tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni i da će se osjećati sigurnije i bezbednije. Hvala još jedan put, hvala Slobodana. Ja da vas pitam, stalo mi, ovo mi je prilika. Ajde, poslednje pitanje. Ja sam iz Valjeva, internet novine Kolubarske RS, i pošto znam da znate kakve su prilike u opštinama i u gradovima, da li znate kakve su neprilike u Valjevu, da li ste zadovoljni sa valjevskim rukovodstvom koje dve godine ništa nije uradilo, a samo jedan slikovit primer da vam dam, vlada je u septembru donela zaključak da će finansirati obnovu zdravstvenih ustanova i škola. Valjevo nije uspelo da raspiše javnu nabavku za projektovanje rekonstrukcije bolnice. Razgovarala sam sa ljudima iz kancelarije, samo 30 sekundi prilika mi je. Sa ljudima iz kancelarije rekli su mi da ove godine nema šanse, zato što dok prođe javna nabavka, pa onda uvođenje, pa oni dok raspišu javnu nabavku za izvođača radova, znači bolnica neće biti, a velike pare država odvojila. I to nije jedino. Valjevo troši pare na piće, iće na zabave, na proslave, 7 miliona dinara za doček nove godine i Srpske nove godine i Dan grada. Dobro, ako mogu da kažem nešto. Ali da li ste čuli da je Valjevo, ima i centar za vantelesnu oplodnju, da je dosta beba rođeno, da su tu dosta uloženi? A to sve stoji, ali to nije zahvaljujući rukovodstvu. Dobro, ali centar postoji 7 godina. Ako mogu. A ovo rukovodstvo od 2006. Dobro, ako mogu da pitam. Eto, verujte mi. Ja želim da vam kažem da sam siguran da je negde realnost između. Ima dobrih stvari, ima loših stvari.
Ja ne znam za sve to, ali kao što vidite, bio sam spreman da čujem, saslušam. I čim sednem u automobil, pozvaću ljude iz valjevskog rukovodstva. Ja sam sa njima razgovarao, da li je Zorana bila u Valjevu? Stubarovni predsjedniče, znate koliko ja sam, novca uloženo tu i koliko... Ja kažem, ja sam... Da, znam. Ja ne pričam o državi, pričam o gradskom rukovodstvu, šta gradskom... Ne, ja znam. Razumete šta ja vas... Ali ja sad... Ali Stubarovni postoji... Ja vas razumem, samo da ako mogu da odgovorim, dakle. Ja sam pozvao i pitao sam za... To kako možemo, dakle, od Lajkovca, od skretanja za Lajkovac, kako možemo da uradimo brze saobraćajnice, dakle, preko Lajkovca, Nepričave, Slovca, pa sve do Lukavca i Popučki do ulaska u Valjevo, kako možemo brzo saobraćajnicu da napravimo, da ne bi investitori izbjegavali Valjevo. I taj projekat, ako se ne varam, Drobnjak se radi. Taj projekat se radi, dakle, i to Valjevci mogu da se uzdaju, da se nadaju, svi ljudi iz doline Kolubare mogu da se nadaju, to je važan put, dakle, Divce sam preskočio, dakle, to je važan put i za Mionicu, važan put i za Valjevo, važan put svakako i za sva sela, bilo da krenete prema Oglađenovcu, bilo prema Brankovini ili gore prema Kamenici i Osečini. Sa druge strane, ja ću da proverim, posebno što su lake procedure za rad sa Kancelarijom za javna ulaganja, jer Kancelarija za javna ulaganja naša, koju sam lično osmislio sa Markom Blagojevićem svojevremeno, zaista to veoma dobro radi. Sad u Dimitrovgradu rade tri objekta, školu, vrtić i dom zdravlja. I zato mi je čudno da to u Valjevu ne rade, ali ako postoji taj problem, to ćemo da ispravimo koliko odmah i da to popravimo. Zato što svuda na teritoriji više od 110 opština u Srbiji, a Valjevo je grad, dakle, i to 12. po veličini u Srbiji, dakle, mi bismo morali da to uradimo. Tako da ću to da pogledam i da to popravimo. Mionica 26 projekata, možete misliti, male na Mionica. Pa znam, lično sam se i angažao oko Mionice. Angažujete se onda za Valjevo, lično. Hoću, hvala vam. Hoću, hvala vam. A ja mislim da su... Predsjedniče, još jedno pitanje. Slavi vlada godinu dana u četvrtak. Da. Jednu, dve, tri reći nam, recite, jeste zadovoljni? Ja sam zadovoljan, ja sam veoma zadovoljan. Veoma sam zadovoljan radom vlade i valjda nemam pravo da budem strog i oštar kao kada sam ja bio na njenom čelu. Želim im dobar uspeh, finansijski, fiskalni rezultati su odlični, ali to nije do jednog ili do dvoje ministara, to je do više ministara, to je do sveukupnog rada, to je naravno rezultat reformi i od ranije, ali je to rezultat i napornog rada sadašnje vlade. Ja čestitam premijerki Brnabić, svim ministrima u vladi, dobre rezultate imaju čime da se ponose, a izvinjavam se ljudima iz Valjeva ako nisam dovoljno stao u njihovu odbranu, ali ću bolje da uvek budem kritičan, oni su svi iz moje stranke, pa nekako imam pravo da budem kritičan mnogo više nego danas na celu vladu koju imate mnogo ljudi koji nisu iz stranaka ili koji pripadaju i nekim drugim političkim strankama. U svakom slučaju, ja jesam zadovoljan, mnogo projekata je pred nama, ali ja mislim da ljudi u Srbiji vide boljitak i posebno će biti drugačije raspoloženje, ovo mogu sad da vam najavim jer sam o tome razgovarao juče i sa Anom i sa, ne juče pre neki dan sa Anom i sa ministrom Malim. Mislim da će od novembra ići povećanje plata i penzije ove godine, a ne od sledeće godine, tako da penzioneri mogu da se za 4 meseca već nadaju značajno uvećanim penzijama i ljudi koji rade u javnom sektoru mogu da se nadaju, rekao bih, značajno uvećanim platama. Tako da, od novembra već, to je za 4 meseca. Srećan rad vam želim i mnogo uspeha. Hvala, Slobodane, još jednom.